moja poruka je da obrate malo više pažnje na te situacije, na te slučajeve i da se aktiviraju, da pomognu, jer svi su ljudi, zapravo svi mi smo ljudi i svakako bilo bi dobro kada bismo pomogli nekom ljudskom biću. Sada se nadamo da ćemo dobiti podršku ostalog građanstva, da kažem, i drugih ljudi koji su zainteresovani da pomognu. Verujem da će prepoznati da je pomoć potrebna i da ćemo uraditi jednu dobru stvar svi zajedno ovako. Nadam se da će prepoznati tu našu mladalačku neku energiju i volju da se to odradi, jer potreba stvarno postoji. Znači, sve se svodi na prikupljanje sredstava kako bi se obezbedilo dovoljno tih uslova da Jeleni bude dostupna i bolnica i grad i škola, odnosno edukacija, druženje sa mladima, jedan drugim rečima, kako ovdje kaže, da se jednostavno uradi ta, da joj pomognemo da se prosto i ona uđe u tu novu neku fazu koja sad u ovom trenutku je aktuelna uopšte u radu sa decom, hendikepiranom decom, da se izvrši ta takozvana inkluzija. Nesumnjivo je da postoji velika potreba da se Jeleni njenoj porodici pomogne. Ova djevojčica već zna da će pomoć stići. Veruje mladim valjevskim gimnazijalcima koji su i pokrenuli čitavu priču. Veruje i onima koje ne poznaje, a koji će joj pomoći. Već od prvih uplata Jelena će dobiti televizor i kompjuter. Poslije na redu automobil kojim bi, dok ne nađu novi smeštaj, odlazila kod lekara. Ovu kampanju su podržale brojne prosvjetne ustanove, medijske kuće i brojna privatna preduzeća. Na letku štampanom za ovu kampanju piše: pomozimo Jeleni i omogućimo je da ostvari svoja prava.